Ćao svima, izvučeni su pobednici takmičenja za besplatne karte za Petroland. Sutra. I evo ja ću sad samo na bazaka da kažem, onako da pređem koji su, kako da uzmete karte i šta još treba da kažemo, još... Linkove. Da, linkove, a to ćemo da podelimo u opisu ovog klipa, recimo. Imaćete dole link i uđite tu i vidjet ćete... tačno, da, znači čisto ono da ne bude, kažem, ovo ime, pa da li ovo ili onaj. Također, znači, šta znači ovo što ste, vi što ste dobili, dakle, vi ste dobili dve karte, i što znači možete da dopovedete još nekoga sa vama. Ko nije dobio kartu, može da dođe, naravno, ali mora da je plati, i to je to, ništa, ajde da pričamo... Da ispričamo ko je dobio. Dakle, i odmah se izvinim ako nečije ime pogrešno izgovorim, šta da radimo? Znači, ovdje nemamo očeće i to, tako da... Da. Dobro, neko i jeste stavljao, ali većina je bez. Dakle, Aleksandar Stupar, Jan Boldotki, ne znam da li se tako... Što se ču, bit će linkova, pa eto. Luka Čimburović, Nikola Mirkov, Stefan Stevanović, Jelena Popović, Rastislav Sirka... Dušica Dodić, Luka Vuković, Sofija Vučković, Ilija Simeunović, Marta Mikuš, pretpostavljam, Pobran Sanja, ko je Pobro, Tatjana Cerović, Miloš Višekrunić, Borivoj Novaković, Lidija Bilanović, Svetlana Kukoleca, Vanja Marković, Jan Legin, Vesna Rošić ili Rosić, Nemanja Opsenic ili Opšenic, Pšenica. Milan Rodić, Tamara Jevtić, Milana Nikolić, Anja Runjajić, Andrija Pavićević, Marko Ljubičić, Aleksandra Božić, Elena Tadić, Đorđe Popov, Stevo Lojpur, Lazar Obilić, Luka Stupar, Damjan Letica, Miloš Pantić, Ognjen Ljubišić, Ivan Medovarski, Zdravko Pašić i Uroš Tešić. Dakle, svi vi koje sam sad prozvao sada ste dobili dve karte. Znači, dve karte za ulazak u Petroland. Kako ćete dobijati ove karte? Bukvalno samo dođite na Petroland, tamo znači u Petroland, i na ulazu ćete reći svoje ime. I, dakle, ovo ime koje ste popunjili ukoliko ako slučajno... E sad, vi što ste izabrani, znači morate da dođete, nemojte da propada karta. Ako ne možete da dođete, nađite nekome ko može, znači dajte drugu, mami, tati, kome god. Znači da dođe, ono naravno, što se mene tiče, ne mora niko da dođe tamo isključivo zbog nas, možete vi da radite što god hoćete, možete da nas ne vidite uopšte. Ali, znači, nađite nekome kojima ćete dati karte da ne propadaju, zato što kad ste već vi izvučeni, nemojte da neko koji je zaista želeo da mu propadne prilika. Eto. Tako da, ja mislim da je to. Znači, mi smo sutra tamo od 12 sati, vi dođete kad god hoćete i ja mislim da je to. I to je to, vidimo se. I to je to, vidimo se sutra. Vidimo se, bye!